A vidi mene kao... Gde mi druga kombica? Kao lopom, to mi fali, ovo moja njuškica. Loput. Ne vidi se ti ovo. Šta? Ne vidi se ti, pokazujem ovo. Ne vidi se obrok. I čao. Evo mene. Gdje mi je papirić onaj sad? Upravo sam završila u Mercatoru. Danas inače prvi dan od kad smo došli sa Kopa. Tako da sam morala idem do Mercatora da kupim razne neke stvari što nam trebaju za od hrane i tako toga. Kuda ja sada da idem? Nemam pojma. Recimo, nikad ne mogu se orijentišem kad sam u garaži, ne mogu se orijentišem na koju stranu treba da krenem da bi izašla tamo gde želim. Ali snaći ćemo se valjda. Ovo je uzmano. Da, završila sam sad u Mercatoru. Danas nisam otišla na posao jer smo išli od Luke na dodelu diplome. Sada je zvanično postao doktor nauka. Luka Strezovski, doktor nauka, elektrotehnika i računarstvo. I
mi je to. Danas se nešto baš i ne osjećam dobro, nešto me jako boli glava i mislim da sam umorna, da je to sve, da mi inače, mislim sve mi je okej, samo treba mi malo odmora. Znači, ljudi nisu normalni. Ja nisam inače navikla da sam u ovo vreme u gradu da vozim auto i da se uopšte krećem preko radnog dana u ovo doba. I onda, čekaj, mogu ja da skrenem, što ja ne skrećem. Tako da mi je onda sad čudno ovako, ova gužva i ovo, što ne možeš nigde naći parking. U Mercatoru ljudi, ja mislim da su svi otišli danas da kupuju, znači, ne znam, onoliko kola nisam, jedva sam našla parking, čak i onom dole, čak i na onom dole spratu. Ali dobro, važno sam ja sad to sve rešila, kupila sam još papira da bi mogla da upakujem poklone, tako da ću to sad da završim. Tamo treba Lukin poklon da spakujem, on tamo nije tu. Pošto sve vreme krijem njegov poklon, nemam prilike kada ga zapakujem jer je on tu stalno. A sad imam priliku jedinstvenu da spakujem njegov poklon. Ovdje sam sve pripremila sad za pakovanje poklona. Imam još malo ovog ukrasnog papira i ovog. Ovog imam još dosta. Tako da ću to sad iskoristim za ove preostale poklone. Imam ove neke još što mi je ostalo kao tračice i ove nove. I sad mi fali samo još selotejp pa da pakujem. Prvo ide Lukin poklon. Sad sam se sjetila da imam još i ovaj ukrasni papir koji sam kupila, tako da mislim da će mi biti više nego dovoljno da zapakujem ovo sad što mi je ostalo od poklona i što smo još dokupili. Tako da krećem na posao. Ovo je glavni, taj veliki, i ovaj mali s kojim sam se namučila kako da ga spakujem jer je nepravilnog oblika. A ja sam navikla stalno u kutije da pakujem, jer to je najlakše. Ali dobro. Da, inače, ostavit ću vam dole Instagram stranicu gdje možete da poručite ovakve ukrase. Nemaju oni samo ukrase za Novu godinu, imaju razne neke dekoracije koje možete tako napraviti. Možete napraviti sami, ne mora to da bude ime, može da bude nešto drugo. Tako da ostavit ću vam dole u opisu, čisto da vidite ako vas zanima kako to, šta sve imaju. Sada ću ovo da stavim ispod jelke i onda prelazim na drugi poklon.
I završila sam pakovanje poklona. Ostao mi je samo ovaj novogodišnji, nego rođendanski. Njega ću malo kasnije, pošto ću sada da napravim pauzu za ručak. Sad bi trebao Luka da dođe, tako da ćemo da ručamo i onda ću posle toga da pakujem ove druge poklone. Sve sam ih, to jest ne ove druge poklone, nego taj poklon za rođendan, a ove sve sam lepo sad stavila ispod jelke. Jedva je stalo. Nekako sam ja to poređala kako sam znala i umela, tako da vidjet ćemo. Valjda će biti okej. Danas je posljednji dan vlogmasa. Subota je, tako da danas neće ići video, nego će ići sutra, u nedelju. Pošto htjela sam još jedan dan duže da snimam, jer nije bilo toliko, nisam toliko snimala ove nedelje, tako da sam odlučila danas da snimim i onda sutra da postavim taj video. I to vam je to. Ja sad idem nokte, znači tako sam i krenula vlogmas i završavam ga verovatno. I onda posle noktiju idem da obavim još malo ovu kupovinu, pošto imam još par poklona koje treba da kupim, tako da ću ići odmah posle ovoga do promenade. I tu ću da kupim još to šta mi treba. I vjerojatno ću sebi nešto, pošto sam čula da su popusti, tako da treba to iskoristiti. I da, u Zari su, ja mislim, veliki popusti. Ja se samo nadam da neće biti gužva, a verovatno hoće, s obzirom da je subota i s obzirom na to da je sad pred Novu godinu i s obzirom da su popusti, tako da bit će vjerojatno haos. Došla sam kući. Ne mogu da verujem da je već mrak. Znači, prosto mi to sad nekako dan mi je tako brzo nekako prošao i onda još ovako rano padne mrak, da mi to baš deluje onako nestvarno, da vidim da je napolju mrkli mrak. I mislim da se nikad neću navići na to da pada mrak tako rano. Uglavnom, ja sam sad došla kući i bila sam na noktima, evo sad ću vam pokazati kako izgledaju. Ne znam kako možete vidjeti sad. Ne vidi se baš najbolje. Evo ih. Dakle, šljokičavo opet, znači kao i prošli put, samo sada je sa ovim nekim zelenim šljokicama i to mi se baš dopada. Pravi su onako novogodišnji. Tako da sam baš zadovoljna sa noktima i da, posle tih noktiju sam išla još do promenade da pokupujem sve šta mi treba. Imala sam još par poklona da kupim i znači poklonima bukvalno nikad kraja. Ja mislim da sam sad valjda završila. Tu sam kupila još par sitnica nekih i kupila sam sebi za šta ću obući za Novu godinu. Za Novu godinu idemo na dnevnu žurku, tako da tako da ću obući to što sam sad kupila. I šta sam onda još, svratila sam do DM-a sada da kupim neke stvari koje mi trebaju, sad ću vam pokažem šta je to. Što se tiče DM-a, ne može ovako, moram ovako da snimam. Odlično. Što se tiče DM-a, nisam kupila puno stvari, trebalo mi je samo nekoliko. I kupila sam još, pa dobro, jednu stvar koja mi baš ne treba. Ali je bila lepa. I sad krenut ćemo od te stvari, a to je ova četkica koju nisam mogla da odolim. Znači, gledam ih od kad su izašle ove četkice. Ovo je inače Real Techniques. Kako se zove? Brush Crush, da.
Da, ovo je četkica za rumenilo, to mi treba. Četkica za rumenilo mi treba, pošto je ova moja već baš stara i bukvalno se prepolovila na pola, onda je jedva koristim. Tako da mislim, treba mi četkica za rumenilo, ali nije sad to, ne znam nija koliko bitno. Uglavnom uzela sam ovu da isprobam zato što je sada na popustu. I sad bi ja vama rekla koliko to košta sada. Ali ne znam gdje mi je račun. Sada je 1499, a bila je oko 2000, ja mislim. Ja volim njihove četkice i to stvarno traje nenormalno dugo. Znači koju god četkicu njihovu da sam kupila i dalje koristim. Znači bukvalno samo perem i koristim i bukvalno im nije ništa. Samo da je izvadim. Evo je. Prijatna je u ruci, mislila sam pošto je tako malo kockasta da će biti onako da lepo ne leži u ruci, ali stvarno je, mislim da je okej. Sad ćemo, isprobat ćemo je pa ću vam javiti kakva je. Da, onda što se tiče šminke, kupila sam trebala mi neka olovka za usne. Nude. I ja sam kupila ovu Flormar. U broju u nijansi 201. Nemam pojma, znači delovalo mi je okej, sad ću da vam svočujem. Ja mislim da je okej. I uzela sam, pošto će mi sada trebati Aurine ove trepavice. To su, ja mislim, jedine trepavice koje ja koristim jer ja jako volim njihove trepavice i stvarno ima ih toliko, znači i to sve, ja mislim da su sad još izašli sa novim trepavicama, znači toliko oblika, bukvalno za sve. I uzela sam, ovo moja sada trenutno omiljena, u broju 20, malo jako svetlo, pa sam, u broju 20, Sugar Baby, ja mislim, da. Znači, tako je tanka ova ovdje linija da se to uopšte ne primećuje, bukvalno se ne primećuje da su trepavice veštačke, znači kao da nemate ništa, baš ono legne na oko, savršeno. I uzela sam ove neke u broju 11, Backstage Star, da. One su onako malo dramatičnije, to ću ja mislim za novu godinu. A ove ovako volim da imam, pošto sam ih juče iskoristila, pa volim da ih imam čisto u mojim zalihama kada mi zatrebaju da ne moram da idem da kupujem. Da, uzela sam još jedan Catrice kamuflaž. Primetila sam da mi sad više, da mi već ponestaje ovog mog koju koristim. I uzela sam ovu maskaru, ova maskara mi je omiljena drogerijska, to sam već spominjala u nekom od videa, mislim u Empty-su koju sam snimila. Primetila sam da mi je ova maskara koju sad imam malo onako već počela se suši, tako da mi treba nova i onda sam pokupila ovo. Puder. Šta se ja sam se napričala? I da, uzela sam, bukvalno sam sve od šminke uzela i uzela sam ove neke maramice, ja baš koristim njihove maramice za sve živo, znači one su mi zgodne baš onako za sve. Jako volim s njima, znači s njima mogu da časkom da uzmem da prebrišem nešto što ili se prospe ili bilo šta, časom uzmem maramicu i pokupim i bacim je. Sada idem da spakujem poklon ovaj što sam kupila. Ja mislim da sam onda završila sa poklonima. I dragi moji, došlo je vreme da se rastavimo za ovaj vlogmas i sa ovom godinom koja je već prošla, znači danas je pretposlednji dan u 2018. godine. Ja sad upravo želim da
da završim video sa editovanjem videa i da ga objavim, tako da sam htjela samo da se pozdravim sa vama, da vam se zahvalim što ste gledali moje vlogmase tokom decembra i ostale videe koje sam snimala. Družit ćemo se naravno i u sljedećoj godini. Ja imam dosta planova za sljedeću godinu, dosta novih ideja za videe. Tako da ukoliko još to niste, subscribe-ite se na moj kanal kako ne biste to propustili. A ja vam želim sve najlepše tokom ovih praznika kao i u 2019. godini. I još jednom vam hvala što ste gledali moje videe i vidimo se onda sljedeće godine. Ćao!